Na kraju, Monsant Rodetova pravila u svetlosti. Lutanje ulicama, traženje ostataka. Monstant ovo zove Bogom? Samostalni glodar pobeđuje invaziju. Nemoj da si se usudio da mi odgovaraš, drsko derište. Pogledaj se, odsutni arhont Monsardovih. Kako si samo postao nipotentan. Taj osmeh koji nosiš izgleda neumis. Jesi li ga ukrao od svog gospodara? Trebao si držati jezik sa zubima. Pa, ovo je Gnosis. Bili bi ubijeni da smo uhvaćeni da nosimo ovu ružnu stvar u javnosti. Ljepota je užasna kada posmatrač nema ukusa. Venti! Dobro, imamo ono za što smo došli. Hajde, pre nego što naši dragi Favonion prijatelji dođu, ne ostavite im ništa.